nas tretiraju kao stoku, znači ovo ima samo ovdje u ovom gradu u Pirotu, očigledno samo ovdje. Šta kažu? A? Upravo je bio jedan slučaj, ženi je bilo loše, znači nisu htjeli da je prime, poslali su ju u drugu ambulantu, znači skroz neprofesionalnost. Ja sam bio jutros, bilo isto ovako, u 9 sam bio. Ti dečko, od kad čekaš? Ja sad, kad sam došao, ja čekam. Jedno 20 minuta. Slobodno uđite, slobodno snimajte. Neće... Ovo je strašno, bre, ponižavaju ljudi, to je nemoguće. Šta je problem sad? Ne, neće da nas prime, bre. Čekaju ljudi ranije. Ajde, ja sam malo kasnije. Ovo je strašno. Koliko lekara ima? 3 lekara. Pa nema zakazivanja više. Nema više zakazivanja. A po koliko postoji? Po 3 čoveka. I od kada ste vi tu? Pa, od 12.15. A šta, zbog čega ste došli? Loše? Samo da pogleda rezultat, ništa više. Lekovi mi ne trebaju, ništa mi ne treba, samo rezultat da mi pokaže. Ovo je sramota. Ja sam sad zvala Pikana na televiziju. Pikana? Da. Kad budu oni došli, ja ću da kukuričem. Dobro, i tebe Pirot i oni su poznati. Pa i oni isto. Pa po nas su 30. Vi ih plaćate i dalje. Da, plaćam. Evo ja iz njih idem. Čekam za terapiju, žena je među pola leži. A šta su vam rekli u PIK kanalu? Da? Izaći će. Pitali su me konkretno šta je problem. Rekla sam kad dođu da snimaju, vidjet će sami šta je problem. I šta su rekli? Izaći će, doći će. A kad ste zvali? Pre 5 minuta. A televiziju Pirati ste zvali? Da, i njih. A onaj portal drugi? Pa samo sam njih našla na... Niko konta da umrao, mi pratim koru.